U našoj školi mi smo to sproveli, tu anketu o proslavi, organizovanoj proslavi male mature u organizaciji Saveta roditelja i učenika, još, mislim, pre mesec dana. Na inicijativu Đačkog parlamenta i predstavnika Saveta roditelja, dali smo anketu, imamo povratne informacije da skoro 99% učenika i roditelja je zainteresovano. Ako vam kažem da smo rezervisali i termin i da smo rezervisali i muziku i sve ono što ide prateći da bi ovoj deci u ovim teškim uslovima, barem na kraju nekako mogli da dočaramo normalnu situaciju da budu zajedno, jer verujte, oni godinu i po dana nisu bili zajedno u delenju. To je jako, jako tragično. I meni je to jako teško i neprijatno da u delenju oni ne zaboravit će drugare, su rade po grupama. Ali, mi smo sve to organizovali, pripremili, ali zavisi od toga kako će mere biti. Ako vlada Republike i naše ministarstvo dozvoli ta okupljenja, mi ćemo dati podršku deci i biti sa njima. Ako ne dozvoli, mi ćemo se kao institucija škole povući, savjetovati da to ne rade u skladu sa preporukama ministarstva i kriznog štaba, a sad na njima je da li će se organizovati, kako će se organizovati, mi naprosto ne možemo van škole puno toga da kontrolišemo ili da imamo neki preveliki uticaj. To je lična volja, njihova i svako odgovara za svoj postup.